Meni se pridružila Snežana Prokić, ona je, kao što sam već najavila, trener životnih veština i u narednim minutima emisije za Beograd najavit će tri seminara. Pričamo o tome kako da nam ovi zimski dani budu lepši, budu pozitivniji. Sad će nam to bolje objasniti Snežana koja mi se pridružila. Dobar dan i dobrodošli u emisiju za Beograd. Dobar dan i bolje vas našli. Kako ste, Snežana? Odlično, hvala. Nasmejani. Da, bez obzira što su ovako sumorni dani. Sumorni dani, ali dobro, eto, zato ste vi tu i zato su tu i seminari koje ćete najaviti da nam nekako unesu vedrinu u ove zimske dane, zar ne? Jeste. Ovako, 26. novembra, ja kao individualni predavač, zajedno sa još tri veoma drage osobe, tri predavača, u okviru seminara koji se zove Buđenje ženstvenosti, pomažemo svim dragim ženama da se negde vrate onoj svojoj iskonskoj ženstvenosti, da pronađu sve ono što su pod stresom izgubile, pod time što su morale da preuzmu i muška zanimanja i muške uloge i zbog toga što su morale negde da svoj dan od 24 sata posvete nekome drugom, a ne sebi. Znači, vraćanje ženstvenosti. Koliko je to teško, odmah da vas pitam? Da li je to dug proces? To nije dug proces, ali čovek mora da bude posvećen svaki dan. U smislu da nađe u okviru tih kratkih 24 sata vremena negde pola sata do sat vremena za sebe, a većina žena kaže, ali gde ću ja da nađem tih pola sata ili sat vremena? I zato su ova i nastavak, znači ova druga dva seminara, gde je zajedno sa moje dve vrlo drage prijateljice koje su takođe individualni koučevi, Lola Tomić i Snežana Đurđić, osnovale smo udruženje koje se zove Posvećenost radosti života. Baš ta posvećenost koja iziskuje negde trud i rad na nama samima, da zavolimo sami sebe i da svu tu energiju, znači koju smo nas tri sticale i vežbale i radile da bismo sebi mogle da pomognemo, da sad možemo da prenesemo kroz mnogo praktičnih vežbi, konkretnih vežbi, saveta i ideja koje za vrlo kratko vreme mogu da nas vrate u dobro raspoloženje. Znači, prvi seminar se održava 3. decembra i zove se Svaki dan je divan dan ili kako olakšati sebi svakodnevicu. Onda kad smo pod stresom, kad smo tužni, kad smo nesrećni, kad smo ljuti na nekoga, kad nas neko nasikira, kako da se za vrlo kratko vreme vratimo u dobro stanje. Kako? Drugo, vrlo lepo. Znači, tako što vidimo da li su nam misli usmerene na prošlost, da li su nam usmerene na budućnost ili su nam usmerene na neke drage o kojima razmišljamo kako bismo mi njima mogli da pomognemo. Znači, prvo se vratimo u sadašnjost sebi i kažemo šta u stvari ja sad mogu da uradim sama za sebe. Pod jedan, da se ja vratim u dobro raspoloženje. Jer ako sam ja srećna, ako sam ja raspoložena, onda će i ljudi oko mene biti raspoloženiji. Ali ako sam ja tužna i zgrčena, i ako mi nije ni do čega, onda ne mogu da pomognem dragima oko sebe. Znači, pričamo o energiji, je li tako? Baš pričamo o energiji i o tome kako isplanirati sam svoj sobstveni dan i kako na osnovu tih prioriteta ostaviti tih pola sata ili sat vremena za sebe. Jer kad smo dobri sebi, onda smo mnogo bolji drugim i možemo da koristimo drugima. Ali često se dešava da mi lepo isplaniramo dan, ustanemo nasmejani, popijemo kafu, a onda dobijemo jednu lošu SMS poruku. I sve se poremeti. Da. Da li je to loša SMS poruka? Da nas to neko pozove telefonom? Da li čujemo neku vest? Da li neko naš drag nije dobro? I onda mi automatski počinjemo da se ponašamo ili ulazimo u to, ajde da kažemo, ne negativno raspoloženje, nego raspoloženje koje nije dobro za nas. I onda da, ali sasvim je normalno da tako odreagujemo, zar ne? Apsolutno normalno. Znači, ako neko kaže da mi možemo po 24 sata da budemo srećni, nasmejani, pozitivni, da pozitivne afirmacije, pa nije tako. Znači, stvarno, mi smo živi ljudi i osjetljivi smo na osjećanja ljudi oko sebe i na dešavanja koje se dešavaju, na medijske informacije i sve ostalo. Jako je teško, znači, negde sam od sebe i kao, aha, dobro, i onda nam se desi da ostatak dana provedemo tužni. E, znači, na ovom seminaru koji se održava 3. decembra, u stvari mi učimo kako u tom trenutku da se resetujemo, kako da se posložimo ponovo, da mi ojačamo i da se vratimo u svoju sopstvenu snagu i da vidimo šta tačno možemo da uradimo, kako možemo toj nekoj dragoj osobi da pomognemo, kako možemo sebi da pomognemo ili da usmerimo misli na ono što će mnogo veću korist da nam donese. I kako možemo
tad, u tom trenutku, bez obzira što smo skrenuli sa onog prvobitnog plana, da nastavimo negde dalje i da se usmerimo na ono što je dobro. Znači, bez obzira ili uprkos tome što dobijamo kao informacije i što nas je strah ili briga ili smo se na nekog naljutili, kako mi možemo da se vraćamo u dobro raspoloženje? Dakle, kako da nas loše stvari zapravo ne izbaci iz koloseka? Jeste, jer, kaže, 90% je naša reakcija na događaje i na ljude, a samo je 10% samo to što se desilo. Jer način na koji mi reagujemo u datom trenutku je taj trenutak koji odlučuje da li ćemo ostatak dana da budemo neraspoloženi i da nam bude teško, ili ćemo da se posložimo i da ipak kažemo ne, ne, hoću da budem dobro da bih sebi i drugima mogla da budem od veće koristi. A zašto je to tako? Govorimo o trećem seminaru koji se zove Ja sam svoj deda mraz u skladu sa željama koje želimo sami sebi najlepše za sledeću ili za ovu i za sve sledeće nove godine. A to je da shvatimo na koji način naše misli, naše osjećanja, naše ponašanje utiče energetski na sve ljude oko nas. Ako smo mi dobili u nasleđe da je život težak, da je brak robija, da je ljubav kompromis, žrtvovanje za decu, da je novac prljav, da je novac ne raste na drvetu, da je do novca teško doći, da se novac ne nalazi na putu ili nam treba samo da završimo fakultet da bismo imali za koru hleba, onda to stvara nama misao da je u stvari sve teško. Jer ako je život težak, ako je ljubav teška, ako je do novca teško doći ili je prljavo, znači negde da shvatimo i da vidimo kakva mi imamo razmišljanja o svim tim stvarima i onda kako da ih promenimo da budu korisnije za nas. Da, sve to zapravo utiče na ono što je najvažnije, a to je zdravlje, je li tako? Jeste. I to ne samo fizičko zdravlje, nego prvo mentalno zdravlje. Mentalno, da. Jer praktično od naših misli i od naših osjećanja, od toga kako se osjećamo svakog dana i da li osjećamo svoje telo koje nam šalje signale, a mi ga ne hvatamo i ne prihvatamo te signale, onda ide u bolest, znači u fizičku bolest. Ali pre toga imamo najave svojih misli. Ako smo mi po ceo dan tužni, rasejani ili pod jako velikim stresom i nervozni, onda svom organizmu nanosimo veliku štetu. Ali onda, ako već možemo i ako postoje tehnike da se vratimo u to dobro raspoloženje, da osetimo svoje telo, da čujemo šta nam ono govori, da vidimo slike i misli koje stvaramo pred sobom, e onda je to mnogo veliko. Znači da kroz praktične vežbe mi znamo kako da radimo na sebi. I to je u stvari ono što su klijenti tražili. Dajte, lako je to kad mi smo u dobrom raspoloženju da radimo na sebi, da postanemo najbolja verzija sebe. A šta će onog dana kad mi je mnogo teško? Šta će onog dana kad nemam smisao života, kad mi je sve teško, kad mi je teško da ustanem, kad mi je teško da odem na posao, kad mi je teško da spremim ručak, šta ću tog dana? E, to može da se nauči i to može da se izvežba. I da onda svaki put kad nam treba da možemo da se setimo toga. Dobro, praksa je, mislim, čini mi se najvažnija. Lako je govoriti i negde teoretski objasniti sve to, ali je praksa nešto što je najvažnije i nešto što bi svi trebalo da primenjuju, pa eto da pozovemo naše gledalce. Vi ćete još jednom pomenuti datume i gde se seminari održavaju. Jeste. Znači, 26. novembra u Kolarčevoj broj 3, Moj balans i te voditeljka Milena Miletić organizuju, znači, radionicu koja se zove Buđenje ženstvenosti i kako da ponovo zavolimo sebe. A 3. i 17. decembra Udruženje posvećenost radosti života u Međunarodnom centru za istraživanje Nikole Tesle organizujemo dva seminara. Jedan je Svaki dan je divan dan, kako olakšati svoju svakodnevicu i 17. decembra Ja sam svoj deda mraz, to jest kako promeniti svoje misli, osjećanja i ono sve što osjećamo u fizičkom telu. Lepo, zaista lepo i verujem da će biti velika posjećenost obzirom na to da je u pitanju nešto pozitivno, zapravo kako da pomognemo sami sebi. Mislim da ne postoji ništa važnije od toga. Hvala vam mnogo što ste odvojili vreme, Snežana, za emisiju za Beograd i ja se nadam da ćemo se viđati još. Hvala vam mnogo.